Uvek su odbojkašice Tente iz Obrenovca bile neugodan protivnik jedinstvu u Staroj Pazovi. To je potvrđeno i u prvoj utakmici polufinala play-offa, jer su gošće slavile u tie-breaku i stekle prednost u seriji utakmica koje ove dve ekipe očekuju. Ekipa iz Obrenovca je bolje ušla u ovaj meč i iznenadila domaćina dobrom igrom u prvom setu koji rešava u svoju korist. Jedinstvo se lagano vraća u igru u drugom setu, ali nedovoljno da stigne do izjednačenja, jer Tent taj deo igre dobija na razliku. Treći i četvrti set je bio potpuna dominacija Staropazovčanki, kada je izgledalo da je ekipa konačno našla svoju igru iz prvenstva i da neće dozvoliti rivalkama da slave. Tako je izgledalo i u petom setu, jer je jedinstvo imalo vođstvo od 5-2, 8-5 i 10-6 i kada je samo trebalo mirno meč privesti kraju, dolazi do neobjašnjivog pada serija Tenta od 9-1 i pobjeda u prvom meču. Mi smo prosuli ovaj taj brek od rezultata 10-6, dođe situaciju da osvojite samo jedan poen, a protivnik napravi 9 poena. E, to je problem, jer ovo što mi radimo moramo da verujemo, i ako mislimo da prođemo dalje da igramo finale, moramo promenimo odnos. Moramo da zapnemo da igramo 150%. Nije dovoljno izaći kao po jedne utakmice lige na teren, izaći na teren, malo se prošćati i pobediti utakmicu. Čestitam mojim devojkama, jako važno smo napravili ovaj prvi break ovde. Naravno, ovo je tek prvi set, što se kaže, odigran u ovoj seriji. Sve je jako otvoreno, ne treba se ni jednog trenutka nešto preterano radovati, već treba da analiziramo jako dobro ovaj meč. Međutim, još ništa nije gotovo jer tek ima da se igra, a drugi meč je već u subotu ponovo u Staroj Pazovi, posle čega se ekipe sele u Obrenovac. Utakmicu u Staroj Pazovi pratili su i Zoran Gajić, predsednik, i Ivan Knežević, generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije. U drugoj utakmici polufinala Vizura je u Beogradu kao gost pobedila Crvenu zvezdu sa 3-0 u setovima i povela sa 1-0 u pobedama.